Ćao Mina, pre svega želim da ti se zahvalim u ime portala Srbija danas što si izdvojila vreme za nas. Naravno, ja sam uvek tu za vas, vi to znate, jer ste vi bili tu za nas koliko godina, hvala mi smo tu da vas ispoštujemo koliko možemo, tako da tu smo za saradnju. Hvala ti puno. Nalazimo se sad trenutno u tatu studiju Filipa Reljića. Tako je. Desu Ćao narodine. Filipe. Ćao, čao, hvala što ste došli. Šta sada radimo? E, pa radimo jednu malu tetovažicu, jedan mali, ajde da kažem, ne mogu kažem poklon, ali neki znak pažnje, nešto što mi je, to je da kažem, stvarno bitno i što mi je drago, eto što radim, ma kako god to da se završi i da to dođe i kraj za 5 dana ili da to dođe kraj za 5 godina ili ne znam, da to stvarno zaista potraje toliko dugo i što ti kažem, nikad mi neće biti žao što sam ovo uradila. Eto, imala sam neku potrebu da napravim jedan mali gest nekom koga će možda neko to da učini srećnim, tako da vidit ćete na kraju šta sam uradila, neću još da otkrivam, ali mislim da će uglavnom da se svidi to nekom kome treba da se svidi. Jel ta osoba zna da se trenutno nalaziš ovde? Pa zna i mogu da ti kažem da je malo ljud zbog toga, jer opet to je nešto što je trajno i što ostaje na meni, ali mislim da je to neki deo gde to ostaje na meni, a ne na nekom, tako da nekajem se zbog i mnogo sam srećna i drago mi je to što sam došla kod Filipa. Konačno više da radimo neke stvarčice, imali smo i ranije u planu, ali nikako da se uklopimo, on u obavezama, ja u obavezama. I evo sad smo uspeli nekako da sklopimo taj termin brzinski. Ono obavezama, ja većinski u zadru. Da, da. Tako da evo krenuli smo sad da radimo, kao što mogu i gledati da čuju, već je to krenulo da radi, tako da eto. Da ne okolišamo poklon momku, jel? Pa da. Filipe... Brzo je koncert, a malo prije sam je pitao šta je u pitanju, šta će ti to i rekao, pa nije bitno za koga je, za momka. Samo uradi pa će ti reći na koga. Da li smijem da snimim? Pa dobro, možeš da. Da vidimo kako. Mislim, ja ne znam, koji lepši poklon dati svom voljenom ili svoje voljenoj, nego znači nego nešto na svom telu odraditi i napraviti. Da li to trajalo 10 dana, mesec, 15 meseci, 5 godina ili do veka, opet je to nešto što iskreno ovo radim, zato što koji god period da sam sa njim, zaista osjećam se biti prelep. Ne znam, mislim da ljudi mogu i da vide i sami koliko sam i srećna i zadovoljna i iskreno krila sam tu vezu jedno vreme, jer nisam htjela toliko da dođe do medije i da ljudi ne gledaju i da ne pišu ko zna kakve budalaštine, jer znaš i samo da imaju neki koji stvarno nekad napišu nešto što nije tačno, ali eto, opet kod tebe ti znaš i samo isto uvek od reči do reči, onako kako ja kažem. Eto, to je neki moj onako znak pažnje. Uspela si baš to da kriješ od javnosti? Iskreno jesam. Uspela sam da krijem, sad već ne krijem, ali opet onako povuci, potegni, što da malo nešto materijala može da se piše i hvala eto svim portalima koji su sad pisali, stvarno su pisali onako kako jeste, tako da mi je drago zbog toga. Otkri nam malo kako je to započelo, kako ste se upoznali, ko je kumovao vašoj vezi. Da, mi se znamo stvarno jako dugo i to je jednostavno nekako, da kažem, krenulo iz prijateljstva i naša veza, neočekivana veza. Ne znam, mislim, ne bi ja puno pričala o tom, mislim, ti neki naši momenti i naši početci su stvarno jako bili lepi i opet bi to zadržala, eto, kažem, kao neku intimu, zaista tu ima samo par ljudi koje znaju, to je moja majka, njegova porodica i par naših zajedničkih prijatelja, tako da ću to opet da ostavim u nekoj tajnosti, nadam se da se ne ljutiš. Razumem, za sada. Dobro, pa vi ne znate kako je to počelo, ali kako je počelo, mislim da će tako i da ostane, jer stvarno nemamo problema, stvarno nam je lepo, stvarno uživamo u toj našoj ljubavi. Ima nekih tu malih nedoumica, ali mislim da je to apsolutno normalno u svakoj vezi. Opet ljudi treba, pogotovo on treba da se priviknu, oni iz javnog sveta treba da se privikne na to da sam ja neko koja je jako dugo na estradi, u kome se piše i istine i laži. A da li ima razumevanja za tebe? Da, ima razumevanja, stvarno ima, da nema, on ne bi bio više sa mnom takvog karaktera, to istino ti kažem. Ima stvarno razumevanja, što mi je najbitnije u svemu tome.
slažemo se u svemu i stvarno, eto, mogu kažem da je velika podrška meni. Mislim, sad sve ovo što radim sad i u budućnosti, što planiram, što imam milion nekih planova, on je zaista neko ko je pored mene i ko mi daje snagu i ko me motiviše i ko me podržava u svemu i zaista, ajde, mogu da kažem da prosto njega ne mogu da uporedim ni sa kim. Apsolutno. Znači, veza ova ne može da se uporedi ni sa kim, mi smo stvarno nerazdvojeni. Evo, on je bio sad na putu, par dana smo se razdvojili, to je vidi kao smak sveta da se dešava, ali okej, okay, mislim, bit će sve to u redu, danas dolazi, tako da je računam da to vidim, da mu pokažem ovo što sam odradila, mislim da će da me ubije, ali Bože moj. A dosta se pričalo i pisalo o tvojoj prošlosti, pa kako se on nosi sa time? Pa iskreno, mislim, svi mi imamo nekakvu prošlost, tako ćemo realno i on sam ima svoju neku prošlost i apsolutno ima razumevanje za to, jer ja mislim da ne postoji niko bajan i sjajan u ovom svijetu da nije napravio neki kiks u životu. Ja jesam pravila, ali nisam pravila drugima nego sebi. Tako da ima stvarno razumevanje i opet i kažem, on je i dalje tu gdje jeste i drago mi je zbog toga i on mi je podrška, eto, mogu to, stvarno mi je podrška i tu i za moju porodicu i sa njima je u kontaktu i stvarno je prema njima divan, što mi je isto jako bitno. Tako da, eto, uspevamo nekako, borimo se sa nekim stvarima, mislim da je najveći teret na meni, ne može da bude teret to na nekoj osobi, ne može neko gore da se osjeća nego ja samo zbog nekih stvari, ali mislim da ljudi znaju da se ja kajam za, mislim da ljudi znaju da se ja kajam za mnogi stvari i da jednostavno vide neku promenu, stvarno, jer kad sam s njim neke stvari sam i promenila i drugačije se vodim u životu, sada i da kažem u životu sa nekim stvarima, tako da ne znam, vidjet ćemo sve, sve je kod mene neočekivano, neizvesno, znaš i sama kako to kod mene, sve se meni u danu. Vidim prste na ruci, da li slutiš neku veredbu ili je to verenički prsten? Ne, mislim ovo, to prsten na rukica i imam isti takav lančić, to mi je to poklon za našu mesečnicu, jeste da je malo kasnilo jer nije bio u Srbiji, to mi je poklon. Bitno si setio. Da, iskreno vodio me, iskreno ti kažem, uplašila sam se kad sam ušla u radnju, pita me šta želiš. Ja kažem neko, pa kako šta ja želim, valjda je to poklon, treba da me iznenadiš. I imamo, eto, iskreno, imamo isti ukus, kad je video ovaj prsten, eto, ja sam se oduševila, nije verenički. Mnogi su slutili da jeste, ali iskreno, ko zna što će da bude na traju. Jeste pričali o tome, da li imate to u planu? Pa mislim, iskreno ti kažem. Ili još rano? Mi se relativno znamo i znam dosta u mom životu, znam i ja o njegovom zaista dosta. I opet je ova veza totalno sušna suprotnost od nekih mojih i opet kažem, ne mogu da uporedim te stvari. Ne znam, opet je rano, ali sve nekako imamo osjećaj, pa smo pričali pre neki dan, imamo osjećaj kao da smo zajedno godina. Eto, takav je neki osjećaj, stvarno, ja dosta vremena provodim i kod njega i više sam u Beogradu nego što sam kuću sa mojima, ali ne bije još. Kako tvoj to podnos? Pa super, mislim, mami je drago kad imam nekog princezu, zaista ko me tretira kao princezu i gleda me i bukvalno mi pruža svu moguću pažnju i ljubav i sve i stvarno onako i prema Borisu se savršeno ponaša i voli sa njim da provodi vreme i čuje se on i sa majkom i sa Borisom, tako da oni što se tiče njihove relacije stvarno su super. A ti sa njegovom porodicom jesi okej odnosima? Super, da, stvarno sve to, znači sve stavljamo po strani, zaista tu sve stvari funkcionišu i ne bi ja sad nešto puno da pričam i ja petljam naše porodice u to, ali zaista stvarno i sa jedne i sa druge strane sve onako kako sam i mislila da će biti. Da se malo osvrnemo na zadrugu. Ja. Veliki šef je najavio da ove sezone ulaze najveće reality zvezde. Pa da. Ti si neko ko je obeležio prethodne 4 sezone, pa me zanima da li ćemo te opet gledati na malim ekranima. Kaže, ja sam neko ko je otvorio tu zadrugu. Ajde kažem otvorio, neko ko je najmlađi ušao u taj reality show. Iskreno ovu godinu nisam planirala jer evo sad kao što znaš i samo mogla se čuš malo pre pesmu, to sam ti tajno pustila. Dopada mi se, moram priznati. To mi je bitno, iskreno radim na tome, pesma mi je sad prioritet, gledam u taj svet malo da zađem,
reality kao reality, mislim da sam se previše dala za 4 godine i da sam zaista, vidi, ja sam odrasla u tome i naučila sam i mnogo lepih i loših stvari i odrasla sam, jednostavno mislim da je to bilo neko moje detinjstvo i mislim da mi je dosta, zaista treba mi pauza od svega toga, opet imam nekog pored sebe, zaista gde mislim da mi je apsolutno nepotreban taj reality. Ja mogu tu da izađem u susret i da se pojavim i u emisijama i ne znam i za žiri i ne znam ti ni ja šta sve može da bude. Da se pojavim kao neko eto, ko je bio i obeležio tu zadrugu sa svojim turbulentnim odnosima, ali sad razmišljam ulazak kao ulazak zaista. Ne, stvarno mi je potreban odmor, opet kažem imam nekog... Imam nekog pored sebe i tako da ne razmišljam o tome. A da li je to jedini problem, da li je to jedini razlog zašto ne želiš da uđeš ili bivši momci koji će se naći u beloj kući? Ja nemam problem sa njima, to očigledno, Filip se zabavlja. Ona nema problem s njima. Ne, zaista, ja nemam problem sa njima. Ja, kao što kažem, uvek u bivšima sve najbolje. Svako želi, svako gradi svoju sreću na način koji gradi, tako da oni su tamo zbog sebe. Ja nemam tu ništa. Nemam šta ja da dodam. A da li si čula šta je Mansur izjavio za tebe? Jesam, čula sam, da, da sam slučajno u portalu, inače ne bavim se tim stvarima, niti pratim toliko. Nije ti internetno? Da sam ja neprijatelj ili prijatelj, to je opet njihova stvar, oni to najbolje znaju. Ja nemam neprijatelj u životu. Ja imam ljude koje volim, koje manje volim, koji su mi nebitni. Tako da ja na te tri strane tako ljude, kako to da kažem, malo me dekoncentriše ovo, ali okej, snalazim se da pričam. Tako da to su tri neke vrste gde sam svakog stavila u neku fasciklu. Oni su mi apsolutno u nebitnim ljudima, tako da želim im svu sreću, nadam se da će dostići ono što su hteli da dostignu mnogo ranije. Simpatično da je Maja bila sa Mansurom, a sada je povezuju sa Filipom. Šta misliš o tom? To je uglavnom, devojke znaju da kupe moje otpatke, a i tako da kažem, najjednostavnije. To su neke izreke, ne želim da ih vređam, ali ja to, eto kao, ako su oni mogli da pričaju tako meni kako su pričali, ja smatram da su to moji otpatci. Ona je završila sa svakim od njih, tako da to je njena stvar, njen život, ja se u to ne mešam. A da li joj zameraš? Ma ne, pa nemam još na njoj da zameram. Ja sam, kao što sam već jednom i napomenula, tužila za mnogi stvari, tako da čekam da vidim šta će bude sa tom tužbom. Tako da rekla sam svakako sve ću vas obavestiti da... Jao, sve ću vas obavestiti da vidite šta i kako. A zašto si tužila? Pa, za ono što je bilo sa njom kada me je napala bez razloga, što mi je zabranilo u trenutku da pričam sa njom, mislim, kad je skočila na mene, na fizički kontakt, mislim da to sve što ona radila, da je to bilo bespotrebno, da je to bila njena nemoć, na kraju vidimo kako je završila i što se radi, ali dobro, njen život, njena stvar, zaista, ne mešam se nikom, ja isključivo gledam samo svoje dvorište, to što oni najviše vole da budu u mom dvorištu i da gledaju s kim sam ja i gde sam i kako ja živim, to je opet njihova nemoć, njihov problem. Tako da dala bi im jedan savjet, gledajte vas u budućnosti gde ćete vi i doći do gure. Tako da ja znam gde sam i na kom sam konju i kako ja idem i do kojih uspeha ću ja da sve da stignem. Potom vidjet ćete sve i sami, ne želim puno da pričam, što manje pričam, više uspeha. A da li tom tužbom možeš debelo da naplatiš? Naravno. Pa naravno, mislim, ne idem ja tamo za sitne pare. Nije to meni zbog para, nego to je to čisto onako da bi se ja osjećala bolje. Mislim da nisam se slušala od nje i onako ponašanje, iako su svi bili u tom trenutku okrenuli leđe. Ja sam jedina ispala kao neprijatelj njen, njoj pravi prijatelj, pored nje je bio Marko Đedović i ja i niko više. Ja sam jedina žalila koja je išla gola, tamo u kupaćem vrištala, ciškila, pištila i kako već sve to da nazovem, plakala, kumila, molila sve i niko nije hteo sve mene. Tako da mislim da će se u životu sve njoj vratiti kao što se već vraća. Ti si neko ko barata informacijama. Šta znaš o Filipu i njoj? Da li su u vezi ili...
Pa, opet nije to na meni da ti ja pričam, ovaj, naravno, ti znaš da ja sve znam. Eto, i privatno malo pre sam ti svašta nešto otkrila. Biće vremena i prilike, ovaj, samo da ti kažem, znaš i sama, da se priča o svim svim stvarima. To što se tiče njih dvoje, već nekoliko osoba koje su bile ovaj, sa njima u Beču, su meni potvrdili da su oni zajedno, ona je pravila neki cirkus, frištala ovaj, tamo, ne znam ni šta je radila, nisam toliko ispratila, ali ajde da kažem koliko znam, koliko su mi javili i koliko je to provereno, zajedno su. Sad, da li je to tačno ili ne, ja se u to ne mešam, ako jesu, meni je drago, ja im želim svu sreću, ovaj, mislim da bi ona možda jednom u životu mogla da uspije u nekoj vezi, ovaj, ja treba sa cijelom. A prisustvovali smo zanimljivoj situaciji kada ti je Janjuš poklonio čokoladu. Da, Janjuš je moj video, obožavam ga, juče vam baš treba da dođe kod mene za Indiju, ali nešto se tu ovaj, izdešavalo. Janjuš je moj stvarno pravi prijatelj, neko ko je uz mene bio u svim situacijama i kad sam ja ispadala loša prema njemu, drago mi je to što je došao u studiju, što me tako iznenadio na, ajde da kažem, neki čudan način. Nisam očekivala, mi smo sutradan trebali da idemo na ručak, ali eto je, tako je, tako je i mnogo ga volim, mnogo mi je drag. I mogu kažem da mi je bitan, iskreno, jer je opet neko ko je zaista ostao od zadruge jedan, mi se znamo i malo pre zadruge jedan, ostaje neko uz mene i to je to. A šta misliš te večeri, da li je hteo tebe da iznenadi ili da bocne Maju? Pa ne, ja znam da je hteo mene da iznenadi, on uopšte apsolutno ne bocka Maju, koliko znam, ona je njega i zvala i pisala mu poruke. Nakon ove sezone. Je, da, ovaj, tako da ovaj, ja znam da to nije njegov inat, niti bilo što ja znam koliko on iskren prema meni. Ja sam u zadruzi znala mnoge stvari za koje i dan danas ljudi ne znaju, ovaj, gde su mi se potvrdile vremenom posle izlaska. Njih dvoje eto, su završili kako su završili, hvala Bogu. A šta mu je slala, s obzirom na to da je rekla pa nakon haosa sa Takijem? Pa da je ovo, da ono, te gluposti, te priče, zaista je to tako. Mislim, ja sam lično videla poruke, ovaj, ali dobro, Janjuš će ispoje na kraju, ajde, kažem, neku ruku šmekli što nije te to sve dobio. A on je rekao da je platio 30.000 dinara abortus. Pričali smo baš, da smo sedeli i Rijalda, Kenan, Janjuš i ja u restoranu i pričali smo o tim stvarima i videli smo, mislim, mi smo svedoci stvarno tih poruka. Da on zaista jeste uplatio taj novac. A šta misliš o raskidu Tara i Ša? Islam ti kažem... Što vrati, vrati mu? Tam dobro. Ovo, i najsrećnije sam. Drago mi je što je Ša ovo, se malo osvestio. Čujem se povremeno sa njim. Mislim da... apsolutno sam bila u pravu za sve. Bukvalno od prvog do zadnjeg dana sam bila u pravu za sve te stvari koje su se izdešavale između njih. Ona je na kraju plakala zbog Mateja, mislim... Ne znam, ne bi tu puno se mešao, žao mi je što se on tako loše osjeća, on nije psihički dobro, ja sam mu to rekla, on treba se oporaviti tako što će da bude u svom studiju, da radi pesme sa tim, da se leči, mislim da se leče, ja, možda je to sad grubo, ali da sebi, eto, da se posveti sa tim stvarima, da će to možda eto, u nekom trenutku zaista mu pomogne da izađe opet na onaj put koji je nekad bio. Jednostavno treba mu vreme da se oporavi od svega toga, ali eto, šta je tu, je, vidit ćemo. A šta misliš, ko je tu glavni krivac? Pa, ne može jedan da bude krivac, iskreno, koliko god, kako god da sam ja sa Tarom, u kakvom god da smo odnosima, ne može samo jedan da bude krivac, mislim da su oba krivi za mnogi stvari, ali mislim da je većinskim delom Tar, ali i oba su krivi. Znači, ne stajem ni na čiju stranu, zaista u ovom trenutku, ali oba su krivi, ali mislim da je većinskim delom Tar. A šta misliš, da li se Ša pokajao što je platio 50.000 evra? Pa, on se nekaj nikad nije zašlo u životu. Koliko ja znam i iz priče i generalno ovako sa njim, koliko se mi poznajemo, on se nikad nije kajao. Ja mislim, će se njemu to vratiti kad u životu. Da li to bilo sad, za 5 dana, za 10, za 5 godina, 10 godina, vratit će se to njemu kad tad. Mislim, u životu svima se sve vrati. Bog naplati kako tako. A njihove priče o raskidu se jako razlikuju. Tara je iznala da je on nožem obijao vrata. Pa mislim da su to već malo gluposti. Imali smo prilike da vidimo u zadruzi koja je bio agresivan i ko se kako ponaša. Mislim da tu ne treba niko da komentariše. Mislim, dovoljno su klipovi da se vrate unazad i da se vidi ko je bio kakav prema kom. I onda ćemo po tome moći da sudimo. Ajde da kažemo da sudimo mi koji nismo bili prisutni. Mislim, istina je uvek negde na pola puta.
A spomenuli smo malo prije Mateju, ti si neko ko se druži sa njim. Pa mislim, ja sam okej, nema šta, mi smo ostali okej, malo pre smo sve počuli, nema šta, mislim, Mate je dobar dečko, kvalitetan, pristojan, zaista, ono, sa njim sam u korektnim odnosima, nismo mi sad nešto predvrlo, kažemo mi prijatelji, drugari, ali eto, nemam bukvalno ni jednu ružu reč za njega. A šta si mu savjetovala sad pred ulazak u zadrugu? Pa nisam iskreno ni stigla da mu savjetujem, nešto sam mu objašnjavala za neke stvari, eto, zna za u buduće, ali on je pametan, inteligentan, iskoristit će sve ovaj, u svoju korist, ne sumnjam ja u njega. Priznaj koje si tajne odala budućih zadrugarki i zadrugara. E, to ne sumnjam ja što priznajem. Barem nešto. Vidi, ništa, ne sumnjam da ti pričam, znam da znaš svašta, ali to eto, o tom potom neke stvari će se otkriti. Ovaj, ne bi sad, pa naravno, sve danas i odmah. Nešto mora za, i za zadrugu da se sačuva malo. Mora nešto da se sačuva malo i za kasnije. Iskreno, to počinje jako brzo. Ja ću biti ovaj, neko ko će ovu moju drugaricu Anu zastupati. Ja ću biti eto, podrška u studiju. Dosta stvari ću ovaj, iznositi kad me budu pozivali i kad se budem oglašavala. Tako da ovaj, ja zastupam nju, ajde kažem zastupam, ipak mi je ona prijateljica. Ovaj, pa ćemo da vidimo kako će sve to na kraju da se završi, ko će s kim da završi, ko će šta o kome da ispriča, ali bit će gust. Ti si neko koji je boravio tamo 4 sezone. Da. U šta si uložila svoj honorar? Iskreno ti kažem, ja još par imam od zadruge, zaista, baš ove godine sam u... Ono, u dobar život. Da, da, baš ove godine sam onako, kažem, uštedela. Štedala i šta sam uštedala? Ništa! Si uspjela da uštediš nešto? Šta je, jesam stvarno, evo imam još od prvog dela, mogu ti kažem. Zezaš, ne zezam, od prve sezone? Ne, od četvrte sezone, ali prvi del. A to mislim, ja rekao od prve sezone. Iskreno tu sam uložila, evo sad i u pesmu malo i tu malo za sebe, nešto malo moje ima što treba da pomognem, ali imam para, ne žalim se. Ovaj, zaista onako, sad malo već čuvam, sad sam malo, ajde kažem, odrasla, pa znam da štedim i znam šta znači nemati. Ovaj, pa sam eto malo odlučila da se smirim. Pa ćemo da vidimo na kraju gde će otići ovaj ostatak. A hipotetički, ako bi nekada ponovo ušla u zadrugu? Poznato ti je to iz zadruge. Ja začitala više od tih hipotetičkih. Šta? Kad bi ušla? Da li bi tražila veći honorar i posebne uslove? Pa vidi, hipotetički ja mogu kažem sam ja Pinkovo dete i da sam ja neko ko je tamo sve 4 sezone i apsolutno smatram da ja zaslužujem pa onako debelo mnogo više nego ostali. Da li bi, ne bi, sigurno bi, možda i ne bi. Hipotetički ne znam, ovaj, ali mislim da bi bilo super, ali ne bi, ja ne razmišljam o tome zaista. A za kraj ću te pitati, kakvi su ti dalji planovi? Pa dalji planovi očekujem u oktobru pesmu, danas baš idem u studio, ovaj, da je poslušan, da vidim kako je, kad je čitava, pošto ste imali priliku samo da čujete demo, da vidim da se dogovaram kad ću krenuti sa spotom, naravno tu ću vas sve pozvati da dođete, volila bi da bude ajde premijera, da vi odradite, da vidite kako će to sve da bude. Ovaj, za dalje eto, planiram bukvalno da se posvetim tome, svoje vezi, porodici, sebi. Hvala ti puno na izvanom vremenu. Joj, hvala vama. Da vidimo za kraj kako napreduje Filip. Kao da si znala, čoveče. Vidi, znala. Wow. Evo, to je to.